Sve krenulo od tebe, od tvoje borbenosti, driblinga, bek je ostao za tobom, centar šuti, Saša Mitić je postigao gol. Dakle, veoma značajna pobjeda u Surdulici. Pa, svi igrači što su bili na terenu su dali maksimum i onda ne može rezultat da izostane. Tako da smo u prvom poluvremenu imali tu moju šansu i nešto došlo lopte do mene, ja sam prošao sa strane, centrirao, Mitić je bio na mestu, s mestu oko mrežu, tako da smo poveli 1-0. Do kraja meča, loš je teren, izuzetno može to da vide možda naši tamo građani iz Pirota na snimku, haos od terena, tako da smo morali da se branimo, ali kako je za njih, tako i za nas, i mi smo se u ovom trenutku bolje snašli, tako da nosimo 3 boda. Oni su bili nervozni posljednjih 30 minuta. Pa i sudija je malo bio na njihovoj strani, što je normalno. I pošto dva slobodna udarca na 17 metara. Da, koji po meni uopšte nisu bili za prekršaj, za sviranje, ali šta se radi, pobedili smo i to, tog 12. njihovog igrača, tako da kažemo, i su i navijači i sve. Tako da idemo na sam vrh i to je cilj ovog kluba. Hvala i čestit. Hvala vama.